U toku su pripreme za novu školsku godinu. Kao što znate, mi imamo matičnu školu, imamo 6 isturenih odeljenja. Pripreme su u svim našim objektima. Osim generalnog čišćenja, u toku je i sređivanje i seča drva. Drva smo nabavili za sva isturena odeljenja gde se greju na drva. Takođe, u matičnoj školi krečenje 3 učionice u toku. Jedna učionica se posebno priprema, u njoj će biti produženi boravak. Ja se iskreno nadam da će ministarstvo odobriti otvaranje produženog boravka u našoj školi. Takođe, od većih nekih ulaganja u planu je uređenje školskog dvorišta u matičnoj školi. U toku je izrada projektne dokumentacije i po nekom mom predviđanju do kraja avgusta bi trebalo da se raspišu javne nabavke za uređenje školskog dvorišta. Radovi bi mogli da se obavljaju i dok deca idu u školu, tako što imamo 2 ulaza pa bi moglo recimo da se sukcesivno zatvori jedan ulaz dok bi se radovi na drugom obavljali. Dvorište, odnosno njegovo uređenje, podrazumeva ogradnju dvorišta, rasvetu, bolje osvetljenje, popločavanje, ozelenjavanje i nadam se da ćemo najzad imati lepo dvorište. U planu je ugradnja gromobrana u našem isturenom odeljenju u selu Temska. To je nešto hitno što planiramo da uradimo do samog početka školske godine. I to su otprilike te stvari koje se tiču izgradnje i adaptacije objekata, a počele su i pripreme za nastavu. U toku je izrada godišnjeg plana rada škole i akcionog plana za narednu školsku godinu. Tu su i aneksi programa rada škole, tako da uveliko već nastavnici dolaze u školu i radi se punom parom. Odmor se završava i vi nestrpljivo očekujete i novu generaciju i nastavak sa onim starim koji su već navikli na ovu školu, tako? Jeste, još malo pa će škola biti puna dece i dečje graje. Tako da svi željno iščekujemo, a verujem da i deci do sada ona raspusti.